Dobrodošli na moj kanal Deko WC i u moju kuhinju na još jedno druženje. Danas sam pravila starinsku tortu prefinjenog i bogatog ukusa reform tortu. Recept je savršen i neće biti nikakav problem mladim domaćicama i početnicima, pa evo dobrog razloga da ostanete mom kanalu i pogledate video do kraja. Svi sastojci koji su nam potrebni bit će napisani u opisu ispod videa, pa da krenemo i budemo vredne. Najpre pravim kore od belanaca. Odvajam žumanca i stavljam ih u posudu u kojoj ću ih kuvati na pari. Pravim 2 kore na velikom plehu od rerne. Umutit ću 7 belanaca i dodajem prstohod soli. Kad se belanca umute, dodajem 7 kašika kristal šećera. Kada su se belanca čvrsto umutila, dodajem 2 kašike oštrog brašna i kašičicu praška za pecivo, a zatim i 170 g mlevenih oraha. Sve ću promešati špatulom i stavljam smesu na plehu u koji sam stavila papir za pečenje, ravnam špatulom i stavljam u zagrejanu rernu na 180 stepeni. Korica se peče oko 12 do 15 minuta, sve zavisi od vaše rerne. Korica se ispekla i ostavljam je sa strane da se ohladi. Umutila sam smesu za drugu koru i nju stavljam na pečenje. Kora se ohladila i uz pomoć drugog papira je okrećem i lagano skidam papir. Dok se druga kora hladi, pripremit ću fil. Četrnaest žumanaca ću malo izmiksati i dodajem 170 g šećera u prahu koji ću prosijati da bi se razbile grudvice. Malo ću izmiksati i fil kuvam na pari. U dublju šerpu stavljam 2 prsta vode i počinjem da kuvam fil. Od trenutka kada je voda provrila, smanjujem jačinu i kuvam fil oko 12 minuta uz konstantno mešanje. Dodajem 200 g seckane čokolade za kuvanje i promešat ću da se čokolada otopi. Sve ukupno je trajalo oko 14 minuta. Ostavljam da se fil ohladi. Umutit ću penasto 250 g putera koji je razmekšao na sobnoj temperaturi sa 100 g šećera u prahu i dodajem ohlađeni fil. Sve ću izmiksati i sjediniti i fil je spreman.
Kore sam poravnala sa strane i delim ih na 2 dela po dužini, tako dobijamo 4 duže korice. Fil delimo na 3 dela i filujemo 3 kore. Na svako stavljam oko 5 kašika fila. 4. koru ne premazujemo, već samo mažemo fil okolo, a odozgore stavljamo otopljenu čokoladu. U 200 grama seckane čokolade za kuvanje stavljam 2 kašike ulja i otopit ću je na pari. Prelivamo tortu otopljenom čokoladom, a ivice ukrašavam mlevenim orasima. Malo prodrmajte da se glazura poravna i torta ide na hlađenje. Torta je fantastična, pravo savršenstvo, eksplozija ukusa. Ovako jedno parče može biti dovoljno za 2. Toplo vam preporučujem da probate recept i uživate u ovoj čarobnoj torti. Ako vam se dopao moj video, napišite mi komentar i podelite video dragim osobama. Ako još niste zapratili moj kanal, možete to učiniti sada, vaša podrška će mi puno značiti. Hvala vam na gledanju, do novog druženja, sve vas pozdravlja, vaša Dejko Veca.